krije se, među cvećem rosom kupa se, lako se prepoznaje, jer tu svako te očekuje. I mala Maja je tu, s društvom sjajnim uvek vidjet ćeš nju. Da, mala Maja je tu, gde se nove priče uvek pričaju. Čelica Maja je tu, gde se dobre priče uvek pričaju. Svi se ljute na Dina. Zvezda padalica. Brzo, Želja. Da vidimo. Želim kišu zvezda padalica. Moja želja se ostvarila. Zdravo. Mnogo su lepe. Zovem se Maja. Drago mi je, ja sam Dino. Nikada te pre nisam videla na livadi. Tvoja klešta, wow, baš su velika. Da, zar nisu sjajna? Ja mogu da sečem šta god hoću. Gledaj. Wow, stvarno je prelepo. A? Wow, moja leđa. A? Hej, kakvo je ovo đubre u mojoj mreži? Nikada nisam videla uholažu kao ti. Mislim, tako neverovatnu kao ti s tim kleštima. Mogu da pravim razne stvari, znaš? Hoćeš da vidiš? Dobro, naravno. Dino, ovo je predivno. Hvala ti. Idemo u krevet. Vidimo se sutra, važi. Upoznaćete s drugarima. Dopašćeš im se. Laku noć. On je pravi umetnik. Zna da secka lišće kao niko drugi. Vidjet ćeš koliko je pametan. Pa i ja sam pametan. Evo, moja lopta i to je umetnost. Zar nije neverovatna? Da, i ja sam umetnik. Upravo ste. Obojica ste umetnici. Skoro pa si umetnik. Hajde, Dino nas čeka. Hajde, Ben. Vidite, rekla sam vam. Zdravo, Dino. Baš je lepo. Ovo su Pavo i Ben. Zdravo, hoćete da se igrate sa mnom? Napravio sam ih i za vas. Nikad nisam video nešto tako. Izgledaju sjajno, hajde da probamo. A? Moja mreža! Moja mreža! Ao! Moja leđa! Kako je lepo! Ne mogu da ga držim! Ovaj tvoj zmaj ne radi! Bene, a da pustiš na kratko svoju loptu? Plašiš se da će neko da uzme tvoju voljenu loptu? Nije smešno!
Hej, Dino, uhvatili smo ga. Gde mi je lopta? Iznenađenje! Wow, stvarno liči na vas dvojicu. Sviđa vam se? Tako sam srećan. Pogledajte glave. Baš sam se potrudio oko detalja i sve izgleda prirodno i... Ali to je bila moja lopta! Zašto si joj to uradio? Bene, čekaj. Sigurna sam da nije mislio ništa loše. To se zove baš pogrešan potez. Ne brini, Dino. Ben mnogo voli svoje lopte. Nisi to mogao da znaš. Kada sam video tu lepu loptu nisam mogao da odolim. Mislio sam da ću da ga obradujem. Ben voli kad su mu lopte okrugle, a ne izrezbarene. Kad balegaru loptu diraš, možeš samo da ga iznerviraš. Pavo! A? Vidimo se, Dino! Zdravo, zdravo! Wow, mak je prelep! Hej, gospodine Gladnico! Sačekaj do sutra da ponovo jedeš. Vidimo se sutra, tada će da bude još lepše. I još ukusnije! Oh. Aha. Oh. Sad ćeš da vidiš. Da se nisi usudio. Au! Moja leđa. Da se nisi usudio da opet pipneš moju mrežu. Hej, šta se desilo s makom? Koliko cveća bez glave. Tako tužno izgleda. Ko je to mogao da uradi? Nema ničeg ni za jelo. Pa, vrlo su ravno isečeni. Kao da je neko koristio klešta. O ne, mislim da je to bio Dino. Isekao je moj omiljeni slatkiš. Na šta je mislio? Stvarno, treba da prestane da seče tim kleštima. Dino nije loš momak. Vrlo je talentovan, ali ne zna kako da prestane da secka sve na što naiđe. To je sve. Treba da pričamo s njim. Ideš? Nema šanse. Ne mogu da verujem da i dalje brani tog super secka. Dino, jesi li kod kuće? Majo, moram nešto da ti pokažem odmah sada. Hajde, napravio sam ti nešto neverovatno. Ne mogu da verujem. Dobro je, zar ne? Radio sam cele noći. Dobio sam inspiraciju i nisam mogao da prestanem. Šta kažeš? Znaš, Dino, ne bi smeo da sečeš baš sve što ti dođe pod klešta. Pavo se jako naljutio. Uništio si mu užinu. Ubio si sav mak. Sad su i Ben i Pavo ljuti na tebe. Jako mi je žao. Pomoći ću ti. Iskoristit ćeš svoja klešta da napraviš nešto što će da im se svidi. Wow, to je za nas. Za sve nas. Da vam se izvinim za loptu i za užinu. Neverovatno je. Zdravo, Pavo. Šteta što moja lopta ne može da stane. Ovde je baš lepo. Znaš, Dino, ovo je savršeno mesto za popodnevnu dremku. Ja uvek kažem, ko popodne spava, ne boli ga glava. Sada vas imam, vi kradljivci mreže.
Još sam dobila 4, a računala jednog. Pusti me! Niko da ne mrda. A sada ulazim. Au! Kako sam gladna. Au! Hoću nešto da vam priznam. Bile su mi potrebne niti za zmajeve i instrumente i čini mi se da nije baš srećan zbog toga. Žao mi je. Da li si svestan da ćemo sada da budemo njena večera? Ne brinite, sigurno ću nas izbaviti odavde. Dino! Hej! Osvetit ću vam se! Au! Odlično seckaš, druže. Hvala ti. Ne znam šta bismo bez tebe. Bili bismo pojedeni. Joj. U redu je, Pavo. Gotovo je sad. Hvala. Mislim da sam shvatio jednu stvar. Ne smem da seckam ono što je tuđe da bih pravio skulpture. Nema veze, Dino. Jel da, Pavo? Hej, a da organizujemo prvo takmičenje iz rezbarenih lopti? Sjajno! Ti pravi lopte, a ja ću da ih rezbarim. A pobednik takmičenja dobija punu činju nektara od maka.